U osnovnu školu Jovan Dučić na Novom Beogradu stigla je anonimna prijava da je juče popodne jedan od đaka u školu doneo pištolj i da je oružje pokazivao drugarima u toaletu. Slučaj je prijavljen policiji, savetu roditelja i tužilaštvu. Kako je došlo od ovog incidenta, pokušat ćemo da saznamo u narednim minutima od naše Ivane. Ivana, šta si saznala do sada i dobro jutro još jedno. Dobro jutro. Dobro jutro, kolege. Pa zapravo nema mnogo informacija. Ono što smo uspeli da saznamo jeste da je dečak najverovatnije hteo da to bude jedan vid igre. On je taj pištolj pokazivao u toaletu. Međutim, stigle su anonimne prijave od roditelja da tako nešto definitivno ne bi trebalo da se dešava. Naročito što smo svi posebno senzitivni i osetljivi od prošlog maja zbog svega što se desilo. E sad, da li više detalje ima moj sagovornik, to ćemo saznati u narednim minutima. Dobro jutro, želim Darku Eger. I dobro jutro još jednom. Dakle, šta ste vi uspeli da saznate? Sigurno ste razgovarali sa zaposlenima u osnovnoj školi Jovan Dučić. Dobro jutro i vama i našim gledalcima. Da, naravno i sa direktorkom. Događaj o kojem pričate desio se u stvari pre dva dana u popodnevnim časovima. Radi se o detetu koje je sedmi razred. Svakako će pokazati sve ono što sledi u ovim danima, a to je jel da, rad svih timova škole i kompletnog osoblja škole, ono što će biti ili šta će tačno reći, ali svakako da je u pitanju jedna plastična replika pištolja. Znamo svi da danas te replike nisu više onako kao što su nekad izgledale kad smo im bili mali, nego onako dosta verno izgledaju. Radi se po svojoj prilici o nekim kuglicama koje taj pištolj može da ispaljuje, tako da da li je u pitanju bila šala ili je u pitanju nešto drugo bilo ili je u pitanju igra posle škole, svakako ćemo tek videti. Malo pre uključenja smo razgovarali malo o ovom slučaju. Šta vi kažete? Da li je dečak uopšte svestan šta ovo može da izazove i u javnosti, ali i među ostalom decom, ili je prosto samo želeo da se igre? Svakako da nije svestan, međutim, opet bih u prvi plan stavio roditelje koji o ovome trebaju da razgovaraju sa svojom decom. Znate, mi smo prošle godine čak imali priliku da isklonimo sa, da kažem, vidnih mesta i reklamu uopšte za bilo kakvu vrstu bavljenje ovim streljanama i ostalim vrstama, da kažem, korišćenja oružja, iako je to, iako znamo da je to i olimpijski sport, međutim, škola je škola, škola treba da služi nekim drugim sadržajima i da konačno negde decu uputimo jedno na druge. Malo pre smo takođe pričali o jednoj temi koja nema sad mnogo veze sa ovima, opet može da se poveže. Dakle, škola je vaspitno obrazovna ustanova, a vrlo često poslednjih godina, eto, decu nekako dovodimo i pre 7 ujutru samo jer nemamo ih gde. Znači, nemamo vremena da razgovaramo sa svojom decom. Svakako je to upravo na taj način možemo da povežemo. Kao što sam rekao, škola danas sve više i više služi tome da deca budu upućena jedna na drugi, obzirom da znamo svi u kom svetu žive, a to je jedan virtuelni svet, sveta mobilnih telefona i ostalih digitalnih uređaja, da ne kažem društvenih mreža koje danas postaju sve brže i brže i samim tim sve manje i manje vremena ostaje roditeljima da se bave decom. Znamo svi iz druge strane kakva su radna vremena i stvarno svake godine se veći i veći broj dece dolazi u školu pre 7 sati, iako u školi pre 7 sati nema ni jednog jedinog zaposlenog koji radi u nastavi. Sad, vi ste svaki dan u školi, je li bilo sličnih incidenata ovde kod vas u školi? Ste čuli za neke druge incidente? Naročito, evo, moram da pomenem taj 3. maj, ne smemo da ga zaboravimo nikako. Ovi svi smo osetljivi. Je li bilo takvih događaja i kako se rešavaju ovakve stvari? Ok, prijavljeno je policiji, sve nam je jasno, ali kako vi dalje postupate sa tom decom? Ovakvih događaja naravno nije bilo, ali škola je obavezna da postupa i po sumnji. To je tako u zakonu i po svim pozitivnim propisima koji se odnose na obrazovanje. Tako da škola prema ovom slučaju mora da se odnosi kao i da se to stvarno desilo. Tako da kažem, svakako ne sumnjam u to da je škola postupila u roku 24 časa, treba odmah tim za zaštitu od nasilja, zanemarivanja, zlostavljanja i diskriminacije, odredi se nivo nasilja koje prikupljaju se izjave, pokreće se disciplinski postupak i sve ono što podrazumeva rad škole. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Da, nemamo mnogo informacija, ali eto, možemo da zaključimo neke stvari. Sad, da li je u pitanju igre ili je zaista dečak hteo da širi strah i paniku, to će naravno istraga pokazati, ali definitivno je veliki izazov pred Ministarstvom prosvete, ali i pred svim ljudima koji rade u prosveti.